Never. Ne valjda se tužno. Ne, pa tebe vidim od njega. Ja kad vidim da plačeš, teško mi je. Šta da ja radim? Ja moram da plačem. Plače mi se, smije mi se, pleše mi se. Sve mi je pomešao. Sve. A, da kad te pogledam. Pa nemoj me gledat tako, molim. Ili me gledaj nasmijan da se mogu smijati, ili me ne gledaj tako. Molim. Dobro, nisam imala.